Nedelja. Na meni je da vam se zahvalim što ste došli da obeležimo jedan važan dan, ne samo u mom životu, nego u našim životima, jer ovi ljudi koji su danas ovde postavljeni, oni su obeležili jedno vreme i udarili jedan pečat i dali jedan standard sviranja na tamburu. Kako se odužiti najbitnijim figurama tamburaške tradicije ovih prostora? Bonton, nedelja, 17 časova i 50 minuta, RTV 1.